drage moje lepotice, danas sam za vas pripremila smoothie challenge. Kao što vidite, ovdje su krem i cedevita, a ovdje su 10 proizvoda. Koji ostane zadnji, njega ne koristimo, njega bacamo. Nadam se da će to da bude ova aroma. Ili čak možda i Nescafe. Ne znam što sam njega stavila, ali nisam imala ništa drugo. A ja imam dobre... Da, možemo da počnemo. Evo izvlačimo iz ove tablice. Ne znam da li da uzmem ovu ili ovu. Ajde da promašamo. Ajde i po kolu. Ne znam. Krem! Yes! I kao što vidite, ovo je cedevita. Nju kao što naročito vidite. Ovdje stavimo otpadke. Uzmemo ove papiriće, krem. Tako. I ove od 1000 ml krem. Ja nisam pripremila čašu. U stvari ja sam, evo ga ovdje. Ne znam dok da sipam dovoljno. Znači do pola 200 možda. Ne znam. Ja mislim da je dovoljno. Vi sad niste mogli da vidite kako sam nasipala. A sad ću da vam pokažem koliko sam sipala. Možda sam malo preterala, ali šta da se radi. Čekaj samo da ovaj lonac ovako. I da stavim ovdje, tako. I tu ću da sipam. I krećemo na ovaj proizvod. Nescafe. Zašto? Dobro, možda čak bude i lijepo. Ne vjerujem. 3 u 1 je. Znači lepo. Aj, onda ne znam da ovdje vidite, ali dobro. Sipat ću malu količinu. Dobro, dosta mi je. Znači, ja inače ne pijem kafu, ali dobro šta ćeš. Mora se uradiš. Izvinite, zato što sam nestala, ali dobro. Vegeta! Pa za Vegeta ide ovdje? O, zašto? Ne može bar jedan proizvod biti dobar. Stavit ću jednu malu kašičku. Evo, spremila sam nju. Tako. Ne znam kako će ovo ispasti, ali neću sve ovo stavljam, bilo bi preslano. Šta ćeš? Evo ovo, i sad pomešam. Tako. Začin 2. Kao što vidite, ovo je moja kutija začina. I začin 2 je ovaj. Taj tu. Što da uzmem. Vidite. Mislim da mi je to. Mislim, ovo je kao neka travica, ali onako biljna. Obožavam ovu travu. Ali šta ne može ovdje da ide. Ako sad izvučem začin 1, ako izvučem mol, ubit ću sebe. Znači, ubit ću sebe. Prašak za pecivo. Izvinite što mi ne vidite pola glave. Pa kako ovo ide? Ojoj. Prašak za pecivo. Ko zna, možda i ne bude loše. Šta ja pričam, bit će totalno loše. Evo ovdje da znam da sam iskoristila.
i ketchup. Kako će ovo da ide uz ovo? Samo jednu sam stavila kapljicu. Ne volim ketchup ovaj. Ali dobro. Šta ćeš? Imam jednu kapljicu, nećem pa tu uzraku je tako nešto. Su. Joj. Su. Ovo će da bude prestano. Znam, možda... To je Nesquik! Ali kako ovo ide ovdje uopšte? Evo kao što vidite, ja sam ovdje zalepila nešto. Njega ću da stavim malo više. Dobro. To je samo čokolada, ona je prošla dole, sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Mada Nesquik. Evo ovdje, ne znam da vidite. Vidjela sam. Ostalo mi je još koliko proizvoda, još neka 3. Začin jedan. Dobro. Ali dobro, ajde, volim ja ove sve travice, sve malove paprike. Ovo je, evo ovdje, nisam stavila začin 3, ha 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 ha, baš pametno. Ljudi, nije se ništa desilo, malo sam prosila, ali dobro, vidite kako sam izgledala. Svašta će se sam desiti. Tako da ljudi, ovo je pauza. I vratila sam se. I zadnje što ću da stavim je onaj šećer. Yes. I kao što sam rekla, aroma je ostala. I sad samo... Izvinite, moram kijam od ove trave najverovatnije. Sam ja alergična. Malo ću malo više da zasladjam. Tako. I ljudi, vraćamo se čim ja ovo izbiksam. Znači, vraćam se čim ja ovo izbiksam. Da, zaboravila sam. I evo nas ova boja. Sipat ću u Nesquik čašu koju nam je tata donosio. Nadam se da je ovo lepo kao što izgleda. I sad mi se upravo malo prosulo. Da. Uf. Ne, probala. A ja već uf. Ne mogu da ocenim, ali dobro. Sad ću malo da promešam unutra. Izvinite zato što meni tvori nos. Njezera odlično je. Meni se mnogo sviđa. Znači, nije dobro. To je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Ćao! Ćao!